Pa vi se sećate da sam ja pred kraj godine najavio jedan ozbiljan rebalans početkom ove 2022. godine, jer smo videli kako nam se realizuje budžet za 2021. godinu, jer smo videli kako se ostvaruju i prihodi i rashodi, a imali smo i dosta veliku pomoć i saradnju sa ministarstvima. Da vas podsjetim da smo imali uplatu od 120 miliona dinara pred kraj prošle godine od ministarstva financije i to je direktno povećalo ovaj rebalans za skoro trećinu, od nenamenskog dela za skoro trećinu. Rekordni budžet za grad Pirot, 2,5 milijarde i 600 miliona, 627 miliona rebalans, od toga je negde preko 200 miliona namenskih i dela sredstava koji smo preneli iz prošle godine tačnije, evo ja ću vam reći, namenski višak je 101 milion dinara, a prenete obaveze sa ugovorima iz prošle godine je 116 milion dinara. Sve ostalo je nenamenski višak koji smo raspodelili, kao što ste videli, mahom za investicije. Duplirali smo fond za održavanje putne infrastrukture, obezbedili smo novac za rekonstrukciju mnogih ulica u gradu i u selima, obezbedili smo novac za izgradnju poligona, to je 60 miliona dinara novih. Obezbedili smo dosta veliki novac za vrtić, dodatna sredstva, negde preko 31 milion dinara, od toga 25 miliona dinara u investicije, u zgradi i građevinske objekte, ostalo u opremu. Obezbedili smo blizu 50 miliona dinara za rešavanje imovinskih odnosa, to je ogromna svota novca, ali treba da rešimo imovinske odnose za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, za transportno-logistički terminal. Obezbedili smo novac za kulturu, za informisanje dodatno. Nažalost, obezbedili smo novac i morali smo zbog povećanja cena električne energije, negde oko 8,5 miliona dinara samo za stalne troškove u vrtiću. Sagledali smo korisnike i njihove zahteve, bukvalno sve. Ali ono što je najveći, da kažem, najveća vrednost ovog rebalansa je veliki deo novca za investicije. I vi ste čuli da je 20% od ukupnog budžeta namijenjen investicijama, tačnije preko 500 miliona dinara ove godine. A pored toga, rekao sam, i sport, i kultura, i svi drugi korisnici. Obezbedili smo dodatan novac od 7 miliona dinara za crkve. Pre svega će to biti za rekonstrukciju ikonostasa u Pazarskoj crkvi. U osnovnom budžetu je 5 miliona, dakle ukupno 12 miliona dinara za te namene. Obezbedili smo dodatan novac i za komunalac i za vodovod po 10 miliona dinara, a za direkciju 4,5 miliona dinara, jer kad imate ovoliko velike investicije, onda morate da obezbedite novac za zamenu vodovodnih mreža, za rekonstrukciju rasvete u smislu bandera, kablova, za povratak u prethodno stanje, za uređenje zelenila, za nadzor, a za to već javno preduzeće u svojim osnovnim budžetima i planovima nisu imali dovoljno novca, pa smo pomogli i to. Dakle, ako želimo da dodatno menjamo ulice, mi smo se prvo dogovarali sa vodovodom šta ćemo od tih ulica rekonstruisati, oni će u svom budžetu opredeliti sredstva za promenu vodovozne mreže u tim ulicama, ali kada još 200 miliona na neki način izdvojite za to, onda oni nemaju, pa smo rešili da 10 miliona vodovodu izdvojimo za te namene, komunalcu još 10 miliona, kao što sam rekao, da se ne ponavljam. Dakle, ima dosta novca i ja očekujem pre svega da efikasno uradimo posao kao što smo to uradili u 2021.